Bliži se kraj leta, uslovi za borbu su teži. Zatvaraju se kupališta, ali to ne demorališu ova dva mlada srpska viteza. Ćao, ćao. To ih stimuliše da za borbu budu spremni svuda i uvek. Bilo mi je lepo. Nikad se ne zna odakle će protivnik da iskoči. A vi ste... Dejana. Nevena. Pa javi se devojci na telefon, šta je kuliraš? Evo, mi ćemo da ćutimo. A de bre, kako devojka? Previše mi je lepo sa tobom.